vi ste kupili 100. traktor John Deere. Tako je. Zbog čega? Pa zato što kod kuće već imamo John Deere mašine, imamo i kombajn i traktor i zadovoljni smo tim brendom i ne odustajemo od brenda John Deere. Jel vam je drago što ste baš vi 100. kupac John Deere? Pa kako ne, naravno. Velika čast. Jeste dobili i neku nagradu povodom toga? Jesmo. Šta? 100 litara ulja.